Zdravo svima! Danas pravimo prirodno sredstvo za proširene vene i dobru cirkulaciju koje i snižava holesterol kao i šećer, jača imunitet i topi kilograme. Osim što je snažan antioksidant, ruzmarin izuzetno podstiče cirkulaciju i zato se preporučuje ljudima koji su imali moždani udar, kao i ljudima koji imaju problem sa pamćenjem. Ruzmarin je izuzetno korisna biljka koju slobodno možemo nazvati eliksirom mladosti. Ova biljka ublažuje bolove i grčeve u mišićima, stimuliše rast kose, odlična je i za regulisanje probave kao i za depresiju. Osim u kuhinji, najčešće se koristi kao sredstvo za bolju cirkulaciju i podizanje krvnog pritiska. Zbog pomenutog uticaja na cirkulaciju, ublažava i menstrualne bolove. Prvo ćemo u jednu šerpicu staviti 2 kašike ruzmarina. A zatim ćemo dodati 1 kašiku cimeta. Cimet takođe poboljšava cirkulaciju i ubrzava metabolizam, pa samim tim je odličan u borbi sa suvišnim kilogramima. Ova biljka smanjuje šećer, trigliceride i holesterol u krvi, a otklanja i višak masnoće. U sve ovo sipamo i 500 ml vode. Dobro ćemo zatim da promešamo. Kako bi se cimet rastopio. I sada ćemo da stavimo da se kuva. Poklopite šerpu i kuvajte dok ne proključa. Kada proključa, smanjit ćemo na minimum i kuvati još nekih 15 minuta. Naravno, možete da poklopite. Nakon 15 minuta ćemo da ugasimo čaj i da ga ostavimo da se ohladi. Zatim ćemo jednostavno da procedimo čaj u jednu šoljicu. Ostatak čaja ćemo jednostavno da sipamo u neku čistu teglicu i da koristimo posle. Kako bi čaj bio još ukusniji, možete ga zasladiti sa 1 kašičicom meda. Dobro premešati. I dodati i malo limuna, koji možete naravno malo nacediti u čaj ili jednostavno dodati 1 kriškicu. Ovaj čaj potrebno da se pije 2 puta dnevno tokom 7 dana. Ja se nadam da će vam ovaj recept biti od koristi, puno vas pozdravljam i želim vam dobro zdravlje. Do nekog sledećeg viđenja. Ćao!